se snima. Ovako, ljudi moji, danas ćemo da igramo jednu igricu, jednu novu igricu koja se pojavila. Zove se Šljam, brate. Taj da radim, tako se zove igrica. Dakle, pojavila se jedna, ja mislim je to čak hrvatska igrica pod naslovom Scam. Izašla je pre možda 2-3 dana, nemam pojma. Porekao da je isprobamo. E sada, ja koliko znam, to je valjda neko preživljavanje, nemam pojma. Tako da sad ćemo baš da uđemo u igricu da vidimo šta se tu sve radi. Ja nemam pojma, znači ja sam samo ako čisto video na internetu da se pojavila ta neka igrica. Znači igrica koja je za ne znam par dana kako se pojavila postala popularnija i od Fortnite, ljudi moji, znači ono, onda znamo da je ta neka dobra igrica, mislim tako. Po tome bih mogli da kažemo da je bolja, da je dobra igrica čim je popularnija od Fortnite-a, ali dobro, sad ćemo da vidimo. Samo da ja ako ovo zatvorim. Gdje mi ta igrica sada? Sad sam vrati instalirao, gdje sam je instalirao, kurac ga zna, čekaj, evo ga. Scam, ovdje. Ovdje klikneš, ovdje, ovako, izbacit ćemo shortcut. Evi ga. Vidjet ćemo sad kao da je to... Da li je to neka najrealističnija Survivor ili iglica? Kad ne popim sok, vrate, lepi mi se jezik za usta tu gore, pa onda ne mogu da kažem koliko treba. E, vidiš. Dakle, to je to. Ajde prvo da vidimo ovako. Uključio sam ovaj FPS da se vidi. Da vidite kako to sve funkcioniše samo u kompu. Znači stavio sam na custom, to je tačnije na high sam stavio, isključio sam tu neke gluposti, kao na primjer motion blur i te zbancije, da bih nagurao veći FPS, pošto igrica, igrica je izuzetno zahtjevna, znači ubica, brate. Mislim, generalno zahtjevi su, ja mislim, da treba neki i5, četvrta generacija i tako nešto sam gledao, uglavnom, stvarno jaka igrica. A znamo da sve te open world igrice kao što je ova, survival i slično, su veoma, veoma zahtjevne, pogotovo za procesor. Kao što možete vidjeti, ima i frame dropova, šta se radi na high podešavanjima, 30 FPS-a, brate, ovako. Sa mojim onim Q9650 ne bi ni mogo da igram ovo. E sada, ono što mene muči je to što ja ne znam ništa od ove igrice. A kako dole, kao zamagljeno, vidiš? Blurry, brate. Šta sad ja radim, šta ja da radim u ovoj igrici, to meni nije jasno. Evo ovako, ovdje nam je invertori. Imam pantalone i cipele. Imao sam čak i majicu, sam bacio negdje poznanim pojma. E. Crafting list. Dobro, šta ovdje imamo, kanap. 5 metra kanapa. Common tool used for pulling, lifting or... Tying. Tying down objects. Ne. Long wooden stick. Dobro, ali kako ja to da... To jest... Mene muči to što ja ne znam šta treba da se prikupi i koliko čega treba da se prikupi. Stone knife. Ovaj nož moram da... Čekaj, šta je ovo? Nož. Treba mi kamenje. Mislim, nije to problem, pokupit ću kamenje, ali koliko, brate? Šta je ovo, boots? Aha, čizme. Jebiga, ja sam, što kažeš, ovo je prvi, ono, first run, jel? Prvi put sam pokrenuo igricu, brate, ne znam ništa, ali grafika je brutalno, dobra je, tu nema šta. Search for rocks, F. Evo, ovdje kamenje. Dobro. Šta sad? Držim kamen rukama. Ovdje se tuče. Pokupi taj kamen, alo. Ne si ga uzao. Baci ga iz ruke, budalo. Kako sam to pokupio, majke? Ej, vidi ovo! Nož, brate. Napravit ćemo nož, ej. Kako to sada koristim? Invertori.
stone knife. Stani da vidim. To je tu da treba bude, čekaj da vidim. Broj 1, 2, 3, ništa. Ovde? A? Napravamo ako? Nije ni tu. A da, e, šta je ovo bilo? Medical, toil, say action. Jebi ga dok sam napoznan sa igricom, šta da radim? A ovde stajim? Ej, quick access, čekaj, jebem te glupa, to tu ide. Jel? Ne. Opička ti je materna, ti sad znajde tu je. Evo ga, broj 3 dima. A smo napravili nož, aaa, kurca malo. Ej. Climb. Ojdu, aha. Se baguje, brate, igrica. Šta kažete, grafička 66 stepeni, to je ništa, brate. Šta je ova palica ovde, pokupi to. O, da, da, da. Treba će to, ko bi rekao se tu nalazi uopšte. Pijeben ti, mater, pa gledaj di skačeš. Ej, šta se ja treba da radim još? Ha, šta ovde piše, da je ovako? Slovo F, ništa. Broj 3, to je nož. Ništa, ja s ovim nisam uspeo. E, blago majici. Niko nije rođen, brate, naučen. Šta ja da radim s ovim nožom? Koga ja da koljem s ovim? Ha? Če biti nešto od ovoga? Stamina. Gubim na snazi, čoveče. Search for rocks. Jedino kamenje, brate, mogu da nađem ovde. Ne mogu da pokupim, izgleda. Stani da vidim ja nešto tu. Palica, broj 1. Dobro. Imam 2 kile kamenja, valjda. Ja konta da bi meni trebao ovaj Stone Axe. Da vidim. Čekaj, ja znam da sam kad sam pravio ovaj Stone Axe u arku da je trebalo kamenje i drva. Ali gdje je drvo da nađem, brate? Gle, koliko drva, kako da ga presečem? Čekaj, treba neka sikira. Stani, metal knife. Brate, sranje, ne piše šta treba. A dobro, mislim, jeste ono... preživljavanje, brate. Ne treba da znaš, ali brate, glupo je. Wooden box. Čekaj. Palica, broj 1. Pa ne igraš golf, čovječ. A, šta je, rupi to. Kako si tako kilav, jebote? Ovaj, brate, nema snage. F. Action, cut three down. S čime da sečem, brate, s ovim kamenčićem što sam napravio? Ovdje, brate, idemo vam pa ćemo vidjeti. Ka, šta, bre, jebem ti igricu. Lepo sam ja rekao, brate. Mani me više tih kamenja, imam bre pol kile kamenja kod sebe. Šta pol kile, 2-3 kile kamenja sam nakupio, već jednom kuća neka. E, kat. Da vidimo šta ćemo s ovim napraviti. Neki džbun. Malo bug, šta je ovo? Poeni. Rank. Nobody. Kako padaju frame dropove, to je zbog snimanja sad, brate. Dobro, ja sam sada to nešto tu isekao. Neki žbun.
Šta sam ja s tim dobio sad? Čekaj, long wooden stick. Šta, ovdje kliknim i da bude crveno, jel? To tako ne smije bude logično. Ej, jebota, ja znam što treba se radi ovdje. Nisam ti ja, brate, za ove preživljavanja. Ne ide mi to od ruke. Kunai! Čekaj, klikćeš na ovo. Components. Metal scrap. Traka lepljiva. Oj, jebote život. Wooden sword. Ali bre! Šta je ovo? Šta je viga šta dobro, dok se ne snađem, šta je da radim, tako je, kako je? Šta je, jesam gladan već? Ovo je ješćeš kad ti, vrate, ovdje. Ne mogu se snađem u igrici. Ima li ti žbunje, još da to ja to isječam? O jeben ti igricu, vajde beži. Gdje je onaj nož sada? Kako sam sad ono izbacio? Čekaj, gdje je ono bilo? Ovdje, jel? Ne. Alo, gdje mi nož? Kad moguće sam bacio to negdje. Fatal error. Koji kurac bre, kakav error? Ti mi ne jebeš brate. Okej. Okay. Jel ti okej okay, brate? Ste vidjeli vi ovo? Ja brate, pošteno hoću da igram igricu, meni izbacuje fatal error. Koliko dugo snimam brate, koliko dugo snimam, čekaj da vidim, ne pogašim telefon. A, vala, neću opet ulazim igricu. E. Vidi, dok ja malo skontam igricu, dobro mi smo, uglavnom vidjeli smo je, vidjeli smo tu igricu, to jest vidjeli se kod mene na mom kanalu. Neću sad ponovno ulazim brate, mrzim je, čekam pola sata da uđem. Ovaj, dok ja skontam malo igricu, to kako, šta već sve ide, snimat ću to ja još, snimit ću to još u stvari, moram čak i streamovati, brate, vidjet ću još, ne znam. Tako da, nisam planirao da ovako kratko snimam, ali eto, izbacio mi taj error, sad ne ulazim se opet u igricu. Ovaj, uglavnom, to bi eto bilo to za ovaj klip. Ako vam sviđao, stavite like, ljudi, naravno, pretplatite se za još, i naravno, vidimo se u nekom narednom klipu, i ništa, veliki pozdrav, brate, hajde, čao.